Šta je ovo? Ovo nije ni torta. Eto ti. A vi? Idite odavde. Ali nismo se toliko trudili. Čekajte, šta se to dešava? Zdravo, ja sam Liv. A ja sam Molly. I došle smo da spasimo tu žurku. Odlično! A molim vas, pripremite mi tortu s lukom. Važi, to mi možemo. Kako ukusna kora. Dobro, a ja pripremam krem. Samo pogledajte ove divne šljakice. Da, Molly, jer luksuzni sjaj je osnova svakog posla. A dakle, nakon nanošenja kreme, pažljivo treba oblikovati tortu. Tako je, to već liči na suknju haline, a sad ću odčašljati molutkicu. Hitni make-up. Molly! Ekstra make-up još nikome nije škodio. U redu, stavljam lutku u tortu, tako je. A sad mi treba ovo. Hoćeš da mi pomogneš? Kakva sjajna tekstura. Tako se zabavno gnječi. Odlično. A sada treba to razvaljati oklagijom. Mi smo odličan tim, jel da? Da, upravo si. Ovo je zabavno. Ali moramo preći na pravljenje nabora na suknji. Pažljivo ću iseći oblike i saviti to sve u harmoniku. Odlično. Da, Lutko, vidim da si oduševljena. I moje lutki se jako dopada njen izgled. Okej, a sad će biti kiša od šljokica. O da, to je predobro. Lutko, izgledaš sjajno. Baš mi se dopada. Hajde da ti pomognem. Da vidimo šta je unutra. Wow, nevjerovatno. Ovim lepim draguljima ću ukrasiti haljinu. Da, oni su još i jastiviji. Lepota. Savršeno. Liv, šta to radiš? Ne brini, već sam uradila. Na ovaj način otopit ću pravo zlato, koje se zatim može sipati u različite kalupe za ukrase. Aha, a sada treba sačekati da se ohladi. Malo ću skratiti vreme na telefonu. A meni je telefon potreban iz malo drugih razloga. Ova lizalica nikako da se razbije. Da, to je baš ono što treba. Dobijenim mrvicama ću ukrasiti vrh haljine, tako je. Wow, to je tako originalno i baš lepo. A evo i moje figurice spremne su. Joj, samo pogledajte ove slatke cvjetiće. Tako osvežavaju haljinu, jel da? A šta imam ovdje? Obožavam ovaj keks. To će biti kruna za moju lutku. Još par detalja i eto, ostale bombone mogu pojesti sama. Šta je ovo? Liv, ne smeš to jesti. Ove krofne ću koristiti kao šešir. Da, divno. Hej, a gde su ostale? Liv, pa šta radiš? Šta, nisam ništa dirala? Ja završavam svoju tortu. Jao, sve mi je jasno. Završili smo onda. Kakva lepota! Ne mogu da verujem da je sve to za mene. Okej, prvo ću probati srebrnu tortu. Kako je ukusna, nevjerovatno. A sada da probam zlatnu. Joj, izgleda fenomenalno. I ukus je također dobar. Šta je ovo? Kruna od keksa? Cool. Opa, a ovdje je krofna. Baš je ukusna. Dakle, Molly je pobedila. O, da, baš mi je drago. Hvala. A sad mi spremite tortu u obliku cipelica. Nema problema. Primer je već gotov.
Ostalo je samo da ga izmerimo. Aha, tako je. Ovo je baš bolelo. Okej, a evo i tortica na kojoj ću eksperimentisati. Sad ću odseći sve što mi je potrebno. A u centar ću staviti čokoladnu cipelicu. O, super! Pokrivam sve pažljivo zlatom. Moli, šta je ovo? Zdravo, Liv. A ja sam odlučila da ispečem svoje mafine. Super. A evo i sladoleda. O, da, obožavam ga. Dakle, stavljam sve na tanjir. I eto, dobila sam cipelicu. Dodajem krem, šljokice i sve spremno. A šta je kod Liv? Posljednji dodir. Ovo je baš ukusno. Da. Sljedeće na planu je zlatna medena glazura. Sipat ću je direktno u cipelicu. Ostalo je sve ukrasiti ovim divnim bombonama i to je to. O, to je odlična ideja. A meni za ukrašavanje treba ovakva jagoda. Preliću je srebrnom glazurom i eto, odličan završetak kompozicije. Cool. To je to, prijatno. Jao, kakva lepota. Šta je ovo? Kako lep kolač. Čekajte, a šta je tamo? Obožavam ovu bombonu. Skinut ću omot i umočiti je u ukusni medeni sirup. Joj, jedva čekam da probam. Jao, to je tako ukusno. Oduševljena sam. Tu je i marshmallow. Da, Liv, ti si pobedila 100%. Da, konačno. Bravo. A šta mislite o dvorcu? Hoćete moći da ga napravite? Naravno! Evo osnove za tortu. Evo i moje. Pogledaj, ja imam još i kulu. Šta kažeš na to? Jel to sve? Pogledaj, ja imam drugi sprat, treći sprat i krunu. Priznaj poraz, Liv. Kako da ne? Ja još nisam završila. Eto. A gledaj ovo. Izgubila si, Liv. Ne želim da se predam. Imam još šanse. Dakle, razvlačim fondan i uz pomoć čokoladije pravim nevjerovatne uzorke na njemu. To će biti vrata i prozori dvorca. I još malo ciglica. Što je ovo? To je previše cool. Da, znam. Čokolada je baš ono što mi treba. Koristit ću je za stepenice oko dvorca. Super. A ove ruže su jednostavno divne. Kako lepo mirišu. To je baš ono što treba za moj luksuzni dvorac. Svaka mi čast. Jo, šta da radim? Tačno. Stavit ću ovog med ovdje. Super. A njegova braća neka čuvaju kulu po obodu. Cool. Svaka mi čast. Ma daj, pogledaj kakva razlika u visini. Okej. Šta kažeš na ovu zastavu na vrhu? Sad sam viša. Pa dobro. Nema šanse. Svaka vam čast, devojke. Dobro, probat ću prvo srebrnu tortu. Lutku neću jesti, ali zanima me ukus dvorca. Torta je prelepa. Čekajte, ko je ovdje? Želemeda. Još i zlatan. Divan je. A sad ću probati tortu. Jao, preslate. Ali koga izabrati, princa ili medvedića? Ne znam, biram vas oboje. Da, obe ste pobedile, devojke. Super, svaka nam čast. Juhu. Zapratite naš kanal ako vam se dopao ovaj izazov. Vidimo se sasvim uskoro. Ćao, čao.